Razlozi zbog kojih se Nebojša Dukanac, predsednik sindikata mašinovođa Srbija Cargo, odlučio na ovakav vid protesta jesu, kako on kaže, povređena prava radnika, ali i mešanje sindikata drugih firmi u funkcionisanje železnice. Ti sindikate, te sindikate zastupaju čak i direktori u određenim preduzećima, tako da smatramo da je u velikom ugrožen zakon o sukobu interesa, a moj sindikat, to jest prava radnika koje zastupa moj sindikat, su bitno ugrožena samim tim nastupom tih lica iz drugih preduzeća. A kada je u pitanju povreda prava radnika, u ovom slučaju mašinovođa Nebojša je naveo samo neke primere, poput plaćenog odsustva, a kako kaže, mašinovođe ponekad moraju da radi i po 24 sata bez prekida. Znači, mi nemamo čak pravo na dnevni odmor u toku rada, a to radnici popularno zovu na obrok. Znači, mi ne možemo da napravimo pauzu u toku rada da bismo obavili obrok, da bismo popili kafu, sok, jednostavno se osvežili i nastavili dalje rad. Kod nas je recimo taj rad, on se daje na kraju radnog vremena. Zamislite vi, posle 24 sata dobio sam 40 minuta odmora, u kojem sam ja stanju i da li mogu da se odmorim uopšte. Kao znak negodovanja, Nebojša je rešio da pešice krene put Beograda. Na cilj planira da stigne, kako on ističe, ako ga zdravlje posluži, u petak 7. jula. A kada stigne u Beograd, planira da se sastane sa upravom Železnice Srbije. Pitali smo da li očekuje pozitivan rezultat ovog puta. Pa nadam se, podrška je ogromna i od kolega i od radnika zaposlenih u Srbija Cargo preduzeću u sekciji Užice. Nismo imali vremena da raširimo podršku među ostalim radnicima na nivou Srbije, što nije isključivo da ćemo u sljedećem periodu da uradimo i da izvršimo, no nadam se da će ovo biti neki alarm i neka opomena poslovodstvu da shvati ovaj sindikat kao najozbiljniji u preduzeću, kao jedini koji je stvoren u preduzeću, jer ostali nisu iz preduzeća našega. Ovaj mašinovođa iz Užica tvrdi da jedini razlog zbog kog bi mogao da prekine put jeste neka ranija odluka rukovodstva o postizanju dogovora.